Dobar dan svima. Posebno da pozdravim njegovu ekscelenciju ambasadora Crne Gore i dobitnika najvišeg priznanja Svetske turističke organizacije, jedinstvenog čoveka, jedinog sa ovih prostora koji je dobio takvo priznanje, pred predstavnicima, najvišim predstavnicima Svetske turističke organizacije i 30 ambasadora Evropske unije, 23. oktobra u Madridu, profesora, već dobro poznatog, Slobodana Unkovića, i molim vas da mu na tom priznanju, koje je stvarno jedinstveno na ovim prostorima, dobio jedino on. Čestitam još jedan put, profesor, i želim puno sreće. Normalno, pozdravljam i vas, sve druge prisutne, sa najvećim zadovoljstvom što smo danas ovde zajedno i što se nadam da ćemo moći u jednom dobrom raspoloženju, pa ako treba i da se svađamo, ali u dobrom raspoloženju, razmatrati osnovne pretpostavke uspešnog rada danas na savremenom, turbulentnom, kompleksnom, izazovnom turističkom tržištu. Možda će vam neki delovi koje ja danas budem govorio izgledati kao teorija. Međutim, sva ta teorija nije nastala prostim ili pukim razmišljenjem, već svega proverena unazad 30-40 godina u praksi. Ta teorija je nastala kao posledica empirijskih istraživanja, iskustava, doživljaja koje su ljudi imali tokom svoje dugogodišnje prakse. Ta teorija nije neko što je smislio, nego iskustveno zasnovana i u praksi potvrđena. Tema današnjeg skupa, kao što smo rekli, je liderstvo. Liderstvo svakako podrazumeva obavljanje određenih stvari na efektan i efikasan način. Često smo imali primer i doživljavali da smo mnoge strategije, mnoge ciljeve uspešno postavljali, ali ih nismo realizovali. I tu bih se složio sa prethodnim diskutantima kada kažu, je li tako, da moramo imati superiorne saradnike, jer liderstvo podrazumeva proces. Liderstvo nije jedan čovek. Liderstvo je proces interakcija između lidera i njegovih sledbenika. Da bi lider bio uspešan, mora imati superiorne, a ne inferiorne saradnike. Često se u praksi dešava upravo obrnuto. Da pojedini lideri praktikuju i podržavaju inferiorne saradnike. Da bi bio uspešni i rade sami protiv sebe. Da bi bili uspešni, moraju imati superiorne saradnike. Ja ću krenuti od jedne definicije strategijskog menadžmenta koji je još pre 30 godina postavio poznati teoretičar, a i praktičar iz ove oblasti, Steiner, koji kaže da je strategijski menadžment prihvataju i praktikuju preduzeća koja se susreću sa sve više promenljivom i turbulentnim okruženjem. Da je strategijski menadžment menadžment promena koji podrazumeva sistem korporativnih vrednosti, korporativnu kulturu, upravljanje ljudskim resursima kao ceo sistem upravljanja promenama uz određenu harizmu. Drugi određeni teoretičari su dalje nastavili tu postavku strategijskog menadžmenta, pa kažu da je to kontinuirani iterativni proces, ciljano održavanje organizacije kao potpuno podesne da odgovori svom okruženju. Gde je naglasak u ovim definicijama? Naglasak je na sistemu, naglasak je na osobinama prvih ljudi ili prvog čoveka i njegovih sledbenika, odnosno njegovih saradnika. Nakon toga, ako definišemo liderstvo kao aktivnost jednog ili više ljudi na usmeravanje i drugih ljudi na ostvarivanju ciljeva i zadataka preduzeća, onda shvatamo da lider ili lideri moraju imati odgovarajuće osobine o kojima je ovde već bilo reči. Te osobine pre svega mora da budu sveobuhvatne. Taj lider ili lideri moraju prvo da prepoznaju, da upoznaju i da shvate koje su to osobine, zatim da ih koriste i da ih razvijaju.
Ako ih ne razvijaju, nego se zadovolje trenutnim uspehom, liderstvo kao proces nestaje. Ono postaje samo sebi suprotnost. Zato lideri, danas savremeni menadžeri, moraju imati osobine koje se ogledaju u razumevanju stvarnosti. Ako ne razumeju stvarnost, neće shvatiti put kojim treba da idu. Moraju da shvate da je povezivanje sa svojim sledbenicima preduslov uspeha. Da je vizionarstvo, ono čemu je kolega govorio i drugi, i profesor Unković i koleginica, preduslov uspeha. I inovativnost, nezaobilazna institucionalna metoda unapređivanja poslovanja. Da bi se liderstvo ostvarilo, potrebno je odgovarajuća moć. Ili kao što kaže poznati, jel tako, filozof Russell, da je moć fundamentalni koncept društvenih nauka, kao što je energija fundamentalni koncept fizike. Bez moći ne postoji liderstvo. Ali da bi se shvatila moć, mora se razumeti izvori moći i kako upotrebiti tu moć. Neću ništa novo reći kada kažem da moć proističe iz pozicije, iz referentne moći, iz legitimne moći, moći kažnjavanja, moći nagrađivanja i ona podrazumeva pravilno korišćenje te moći. Zloupotreba te moći neminovno vodi ka neuspehu. Postoje razni liderski stilovi i razne definicije liderstva. Jednu sam rekao, koju je dao Juklu, on dalje definiše liderstvo, pa kaže da je to proces uticaja na aktivnosti organizovane grupe ljudi iznad menadžerske rutine u datoj organizaciji. Institucionalizovanje liderstvo, bazirano na moći, podrazumeva određenu poslovnu i organizacionu kulturu. Poslovna i organizacijona kultura je preduslov uspešne realizacije ciljeva na dugoročnoj osnovi. Poslovna organizacijona kultura može se shvatiti, jel tako, kao jedinstvena konfiguracija vrednosti, verovanja, pravila ponašanja koje daju obrazac ponašanja u jednoj organizaciji. Ako tako shvatimo kompilaciju liderstva osobina pojedinaca, odnosno lidera, njegovih sledbenika, pravilno korišćenje moći uz odgovarajuću institucionalizaciju poslovne i organizacione kulture, moći ćemo razviti liderstvo kao dugoročan proces. Znači, liderstvo podrazumeva interakciju sledbenika i njihovih vođa. Kada govorimo o zadacima tog lidera, onda on mora komunicirati, odlučivati, upravljati ljudima, organizovati, držati stvari pod kontrolom, ono o čemu je kolega i govorio, poznavati finansije, poznavati svoju oblast. Često smo svedoci da pojedini, pod navodnicima, lideri ne poznaju svoju oblast. Oni moraju da poseduju određena znanja, veštine i sposobnosti koje se kontinuirano i stalno unapređuju i usavršavaju, ono što je profesor Unković govorio o doživotnom obrazovanju ili doživotnom učenju. Znači, liderstvo je proces, uključuje izveznu dozu uticaja, dešava se u grupama i podrazumeva stalnu i kontinuiranu primjenu inovativnosti. Današnji savremeni lideri su pre svega diplomate, ljudi preporoda. To su oni koji komuniciraju, koji donose odluke, pregovaraju, zalažu se za konsenzus i oni su koordinatori i strateški planeri. Kao što smo rekli, liderstvo se dešava u grupama. Iz tog razloga svaki lider morao bi, kao što kaže Drucker, da nauči neke ili da zna i primenjuje neke osnovne postavke, da stalno unapređuje ono što radi, znači kontinuirano, nema stajanja, da stalno uči, primenjuje i proširuje iz svojih poslovnih uspeha i da stvarno inovira. Ja ću sada reći, nisu to jedini, jer nam vreme ne dozvoljava da šire razmatramo ovu problematiku, nekoliko osnovnih liderskih stilova koje se preporučuju i praktikuju liderima u praksi. Jedan od tih je Fiedlerov kontingentni model, revidirani normativni liderski stil
i model ciljnog puta. U korišćenju svog uticaja na ponašanje i delovanje drugih ljudi postoji neka pravila. Lider vodi, živi sa svojim, što kaže kolega, da je dobar čovek, sa svojim saradnicima, nikada ne kudi svoje saradnike po drugima, podržava njihov rad, ne takmiči se sa svojim sledbenicima, jer za to nema potrebe, sagledava celinu strategije, mora da bude siguran, mora da bude spreman na rizik, mora da ima funkcionalne osobine, organizacionalne osobine, mora sebe da poznaje, svoje prednosti, odlike i slabosti, mane. Ako to ne poznaje, nije izvršio SWOT analizu sopstvene ličnosti, ili to, kako god hoćete. Znači, lider je čovek diplomata, čovek budućnosti i kada smo krenuli od toga, od liderskih stilova, naveo bih, pored pomenutih, poznati situacioni liderski model Hersey i Blanchard. Nazrelost, nema mogućnosti da vam prikažem grafiku, jer to danas tako nije ni predviđeno, pa ću se potruditi da objasnim kako funkcioniše taj stil. Taj liderski stil podrazumeva da lider treba da prilagodi svoje sposobnosti i veštine svojim sledbenicima koji žele da postignu odgovarajući uspjeh. Orion je orijentisan, svi njegove aktivnosti su orijentisale na okupljanje grupe, odnosno sledbenika i izvršenje zadatka. Znači, on ima dve uloge. Socijalnu funkciju, znači održavanje grupe, i ovu funkcionalnu sprovođenje određenih ciljeva i zadataka. Zato ovaj liderski stil podrazumeva spremnost i obučeno znanje i osposobljeno zaposlenih za obavljanje odgovarajućih poslova. Zavisno od strukture postavljenih ciljeva, zavisno od superiornosti sledbenika, on primenjuje nekoliko varijanti mogućeg upravljanja u tom liderskom stilu. Zato je taj liderski stil dosta i popularan i on je pre svega vrlo fleksibilan i dinamičan. Znači, on podrazumeva dve stvari. Orijentacija na sledbenike, odnosno zaposlene, orijentacija na zadatak. U tom smislu, Hersey i Blanchard podrazumevaju da mora biti. I mi smo u praksi se svi susreli sa time, ako imamo dobre sledbenike, stručne radnike, onda moramo da ostvarimo ciljeve. Znači, onda imamo veliku brigu za zadatak, malu za odnose. Možemo imati veliku brigu za zadatak i veliku brigu za odnose ako su nam obja faktora slaba. Znači, zaposleni nedostaju određeni kadrovi ili nije njihova stručna osposobljenost na potrebnom nivou, zadaci se iz tih ili nekih drugih razloga ne izvršavaju na potreban i željen način. Može biti velika briga za odnose i mala briga za zadatak, ili mala briga za odnose i mala briga za zadatak. Koja je najbolja varijanta, ova četvrta, koja podrazumeva da imamo odlične saradnike, sledbenike i da nam se ciljevi ostvaruju. Rekoh da se on preporučuje liderima da kombinuju te varijante zavisno od potrebe na šta žele da se usmere. Drugi liderski stil, Fiedlerov liderski stil ili radna situacija, podrazumeva takođe odnos sa saradnicima i on za osnovu uzima najmanje poželjnog saradnika. Znači, da mi to prevedemo na naš rečnik, je li tako, najslabijeg radnika ili najslabiju kariku u lancu izvršavanja zadataka. Zavisno od strukture zadatka, kada je struktura zadatka složena, liderski stil dolazi do izražaja, to jest lider. On podrazumeva merenje odnosa lidera sa svakim članom ponaosob, zavisno od toga šta može da očekuje od svakog člana ponaosob i u kom smislu je on osposobljen da izvršava zadatak. Pa se mi u praksi susrećemo, ili tako, nemamo dobro kuvara. Ili kolega Genov je pričao o tome, nemamo, ne danas, nego na jednom prethodnom skupu, nemamo, nedostaju nam kadrovi, pre svega ugostitelji, stručni konobari i tako dalje i tako dalje. Znači, zavisno od toga primenjuje se liderski stil koji podrazumeva i ostvarivanje određene pozicije moći ili legitimne moći
u najboljem slučaju bi bila referentna moć. Sledeći, ja ovom normalno ne mogu mnogo da detaljišem jer me vreme ograničava, je model ciljnog puta ili put cilj. Šta on podrazumeva? Naime, pošlo se od toga da pojedini lideri se teško prilagođavaju situaciji jer imaju određene navike sa kojima su već ostvarili određeni uspeh. Iz tog razloga mi radnike ne možemo zameniti, kao što nekada neki su političari rekli treba menjati narod, je tako? Ne možemo menjati narod, ne možemo menjati zaposlene ili možemo, ali u manjoj meri. Znači, moramo naći lidera koji je u stanju da iskoristi, da unapredi, da koristi, da sprovede, ostvari zacrtane ciljeve uz postojeće resurse i adekvatnu alokaciju resursa. Znači, on treba da objasni kojim metodom i na koji način će zaposleni sledbenici doći do nivoa željenih rezultata. Što podrazumeva da mora lider da analizira karakteristike podređenih, njihova iskustva, znanje, veštine i karakteristike same organizacije kao i okruženja. Mislim da bi vam ovo bilo daleko jasnije da mogu da pokažem grafiku, jer on tu gleda nepredvidljivost okruženja, ponašanje, liderske stilove, faktore nepredviđenih slabosti određenih zaposlenih i učinak zadovoljstva. Sledeći liderski stil, danas savremen, sve više se primenjuje, preteča tog liderskog stila je u Švedskoj, a ja čak mislim da preteča Švedske je bila stara Jugoslavija, ne da mislim, nego sam siguran u to. To je stil vrum jeti, vrum jago, koji govore o potrebi uključivanja zaposlenih u proces donošenja odluke. Oni su posle vrum jecu postavili, znači, taj liderski stil koji govori o brizi ili naporima uključivanja zaposlenih i ostvarivanje adekvatnog kvaliteta, odnosno ostvarivanje kvaliteta postavljenih ciljeva. Kasnije su taj liderski stil razradili Vrum i Jago i oni su pošli od toga, je li tako, o potrebi uključivanja zaposlenih u proces donošenja odluke, od njenog kvaliteta, privrženosti odluke, kao i od vremena utrošenog na donošenje te odluke, što bi značilo da je ovaj liderski stil efikasan u meri u kojoj doprinosimo uključivanju radnika u stvaranje određenih vrednosnih rezultata, minus troškovi donošenje odluke i donošenje novog kvaliteta, sinergijskog efekta lidera i njegovih sledbenika. Svi ovi liderski stilovi podrazumevaju konvertovanje vrednosti turističkog preduzeća, hotelskog, ugostiteljskog preduzeća, konvertovanje preko uloženih sredstava i njihove alokacije za potencijalne goste, potencijalne potrošače i vlasnike. To konvertovanje se odvija u izuzetno složenim uslovima. Proces promena danas u savremenom svetu podrazumeva da se znanje maltene udvostručuje svake 3 godine. Lider koji želi da opstane kao lider mora neophodno ne samo sebe unapređivati, nego unapređivati proces liderstva. Da bi se unapredio proces liderstva, moraju se unapređivati saradnici uz podršku tehničko-tehnoloških ili danas rečeno savremenih informativnih sredstava. Samo liderstvo može se jednostavno shvatiti na kraju i da zaključim se time kao uticaj, poverenje i odgovornost što čini suštinu liderstva. Hvala vam na pažnji.